Moram da vas pitam, ja o tome govorim, međutim drugačije je kad vi to kažete. Da vratimo malo film nazad. Našem Mihajlu, deci takođe, bila su tri ili četiri, koja su mogla da dobiju taj lek koji bi tad bio svrsishodan dok hodaju. Od tada na ovamo Ataluren nije siguran da, tako kažem, lek da pomogne. Pojasnite to ljudima, da li je to tako? Pa, znate, evo ovako, situacija je sledeća, da su ta istraživanja pokazala da kad su rađena klinička ispitivanja na određenoj grupi pacijenata, lek je davao, da kažem, pokazivao znake da usporava razvoj bolesti. Ali s druge strane, na određenim podgrupama pacijenata nije konstatovano značajnije usporavanje bolesti. Znači, kod dečaka koji su već imali, da kažem, oslabljene, da kažem, mišiće, rezultati između te placebo grupe i grupe koja je primala terapiju nisu bili značajni u meri da opravdaju da lek je delotvoran. Da budem konkretan, ovako, Mihajlo je bio u godinama i u zdravstvenom stanju kada smo mi objavili da je neophodno pronaći 400.000 evra i da za godinu i da Mihajlu može biti bolje. Tada je 400.000 evra bilo prosto nemoguće, vreme je prolazilo, Mihajlo više ne hoda i šta? Eto, a to mi razdvojite da Piroćancima bude jasno. Da li sam ja u pravu? Jeste, da vam kažem, pazite, tu je jako, mi smo, ona prva i klinička ispitivanja su pokazivala, ako se lek daje dovoljno rano, da bi trebalo da značajno uspori, da odloži trenutak kada pacijent prestaje samostalno da hoda. Oni su počeli ta ispitivanja jer su davali dečacima od uzrasta već od 3-4 godine. Tako je. I onda je pokazivalo da umesto da u proseku ti dečaci koji bi prestali da hodaju s 12 godina, neki su mogli čak da hodaju do 16. 17. godine. Međutim, ovde naravno postavlja se pitanje. Mi smo za naše pacijente, mi smo aplicirali kada su oni već bili stariji i nažalost taj zahtev nije, da kažem, odobren blagovremeno, znači u trenutku kada je fond odobrio primenu leka Ataluren, u tom trenutku je samo jedan dečak ispunjavao uslove u smislu da je još uvek hodao i da je imao nonsens mutaciju, a preostala tri dečaka to je Mihajlo. Nisu više, među kojima je i Mihajlo. Tako da, znate, u čemu je sad stvar? Znači, to je dobro, prikupljen je novac, ali postavlja se pitanje da li sada treba taj novac uložiti u neku terapiju za koju se, da kažem, pokazalo da možda nije delotvorna onoliko koliko se ranije mislilo. I zato sam vas zvao. Eto, zato sam vas zvao. A pritom, znate šta moram da vam skrene pažnju? Mi govorimo o sumi novca koja se odnosi na terapiju za jednu godinu, znači za jednu kalendarsku godinu. Znači, vi kupite terapiju za jednu godinu i posle godinu dana bi trebalo vi ponovo da sad prikupljate novac za nastavak. Znači, ovde je reč o terapiji koja bi trebalo kontinuirano da se prima. Znači, nije jednokratno, vi dobijete lek ili terapiju i više to je to, ona deluje. Znači, radi se o terapiji koja bi trebalo, znači, kontinuirano da se prima. I ovo je, da kažem, bio neki iznos koji je, da kažem, smo preko farmaceutskih kompanije dobili, da je to neka očekivana cena leka, odnosno terapije, za godinu dana primene. Da.